Udruženje kolekcionara Miloš Veliki iz Kragujevca organizovalo jesenji sajam antikviteta i starina koji je okupio izlagači iz cele Srbije. To je bio raj za ljubitelje antikviteta, u domu penzionera bilo je svega i svačega od starog novca, nakita, satova, oružja i oruđa pa do ordenja, medalja i značke. Danas u Kragujevcu ima 20 kolekcionara koji se bave prikupljanjem antikviteta i starina. U Beogradu se održavaju 4 puta godišnje, Srpsko novinatičko društvo organizuje 4 puta godišnje sajam antikviteta, onda postoji u Nišu i ovim Subotici povremeno i ovim manjim mestima u Jagodini, Ćupriji je bilo ranije i tako i ovim manjim mestima. Mi smo organizatori, ovo je 7. po redu sajam koji pravimo u zadnjih 6 godina. Pravili smo, znači, prolećni, ovo je neki jesenji. Svi su se skoro odazvali, evo ima oko 45-6 izlagača iz cele Srbije. Imamo iz Čačka, imamo iz Niša, iz Leskovca, iz Jagodine, iz Ćuprije, iz Požege, imamo iz Užica jednog, imamo Makedonce, imamo iz Rusije. Svako ko je ušao u salu doma penzionera mogao je da udahne miris starine i starih dobrih vremena. Neki su došli da pogledaju, zastanu kod svakog izlagača, da pitaju, ali i da kupuju, razmenjuju, popunjavaju svoje zbirke. Jednom rečju, za svakog je bilo po nešto. Imam široku sferu interesovanja, najviše kraljevina Srbija i predmeti iz tog perioda. Satovi, penkala, nakit, starine antikviteti, retki predmeti. Ja sam kolekcionar razmera 64 malih metalnih automobila, uglavnom Hot Wheels, Matchbox, Majorete, imam i neke velike oldtimere tipa Solido. Skupljamo sve vrste domaćeg i stranog novca, sve što je kovanica, sve što je numizmatička istorijska vrednost. Koji je najstariji iz kog doba? Najstariji koji imamo je iz vremena rimskog cara, Trajana Decija. Jesenji sajam bio je izložbenog, ali prodajnog karaktera. Rad jednog udruženja se ne oslanja samo na to da se pojavimo na sajmovima, nego celokupna razmena iskustava, razmena naših eksponata. Svi mi kući imamo neke kolekcije i nije cilj nikad da to niko ne vidi. Nije cilj da to stoji u našim kućama, nego da se to vidi, da se vidi šta radimo, za koga radimo i da je to deo naše prošlosti i naša istorija. Udruženje kolekcionara Miloš Veliki Kragujevac nastalo je iz filateličkog društva Šumadija, osnovanog 50. godina prošlog veka, koje je u to vreme imalo više od 150 članova. Želja im je da ovo udruženje zadrži epitet najboljeg kolekcionarskog društva sa najbogatijim zbirkama u Srbiji posle Beograda.